ljudi, i gledaj neko kore, ne vjerujem da će nešto kurati. Vetar duva. 3 sata nešto. Uopšte mi se ne spava, mislim ne spava mi se. Spava mi se, ukučio sam se, vrate na sedište. Gledajte ovo. Pogledajte ovo. Kako se oko spava, šta se dešava, ja ne znam. Daj ja tako da legam da spavam, daj mi. Uvijek je terego što je trudno, pa tako što ja ne sam trudno, samo tako da spavam. Inače, da cipuje vetar, ne mogu da spavam. Malo dobro se šetao, malo pre sve komar cipujeli. Teško, braću, teško. Znači, on kao da gnjure u bilo kao. Ljudi, da nas da vam ne snimamo više ovu plažu, ali morali smo u Italasi da vam pokažemo mnogo dobro. Tako da samo ćemo odmah snimamo ovde i onda ćemo upalimo kameru kad idemo za Lepu Kariju. Stvarno mu se vidim. Prelepo je. Ovo je moj dragi se boli. Vala, vala, vala. To ide da je čako tamo. Počinje da me nervira. O, tu je, tu je malo. I ja. To. Ja, ne. Uvijek kad nemaš para, gledaš i zamišljaš da te tebe masira. Tu je, tu, tu malo. Malo plečke. Plečke malo. Boga mi ono gre. Odmah druše. Ne, ne, mogu da poletim. Ti idol. Ja nisam mogao da se ispravim, brad. Lajk za masaže, 10 evra masaže, tu oči. Odakle ti znaš da je 10? Da, pitao se. Da. Jao, ljudi u Italasi se ne smiruju, znači, a ne da je lepo. Prošli čovek je rekao je da ne mogu da se kupaju ljudi, oni si ponovo ulaze, ja ne znam da li su normalni. Ajde ljudi, znaš, stariji, ali deca. Katastrofa, ja nikad ne bih smjela Stefanu tako da pustim. Prijala mu se krofnica. Ima li skrep? Koliko je? 3 evra. Ja sam mislila 2. 1, 2. Hvala. 2 ili 3? 3 be, 3 evra ljudi. Evo jedan krofice ko vam izgleda. A otvorenu te da krem... Lele. Oni kupuju pekaru 100% gore. Pa da. A one u pekaru... Evro možda, evro i pol. A? Mm, što lepo. Njami, njami. Kako su bile u pekoboje? Pa ne li beoša dva? Beoša. Dva. Dobra, gdje ljari? Sada zim. Ljudi, ekstra, nije loša. Top. Igre mi je lepo. Crnja očita da mu vale na oče. Ljudi, ovdje kad dođete na plažu, nemate miru dovi ljudi. Nemam prolazi skroz, ne dam ti uvoljuje na oče, ne dam ti uvoljuje parfemi. Da ti pletu kikice, da ti lepe neke tetovaže, da se masiraju. Bog da čuva i da vrane. Ljubom parfem? Parfem? Gledaj, narupica. Majde se Airpods. Muzika da je. Samo pričao nešto od Sapsa Rap. Da,
Skupo magazin. A glupost to je slušalice. To imaš to? Skupo magazin, pravde sve za Apple. AirPods Pro, Apple. Znam se, you speak English? Yes. No problem. Is AirPods Pro, you know, huh? No problem. Demand 70 euro, I give you down, down, parfum, e parfum gratis. 70 евро. 200 евро. 200 евро. Со свен сап. 200 евро. Мучарка рад. Вот долг. Сам сарат. Пике. Скупо. Скупо. Скупо куда не. Скупо не, брате. Я не бе ста. Магазино скупо. А тебе ти ништо не кошта. Магазино с 200, 170, 50. Ходио, тебе ти ништо не кошта, а? Не знам сам. Не, а не си мужди. Не разуме? Цапа, цап, царап, не. Добре, Сайпрос. Тебе нова. Знам се Сайпрос. Сайпрос. Cyprus. Cyprus Island, Island. Cyprus Square. Larnaca, duty free, duty free airports. No. Airport, no. Kažemo da nemamo ništa neko. Koliko košta? Ma nemam pare, ovo košta mnogo, ja nemam toliko, imam malo to. Malo smanji. We don't have that much money. And you get it for free and send me. No video. Ljudi, bukvalno sad vreme pokušavaju da namestava djelo i... Čisto, niliko... Ona je šatorčić mali za decu. I uopšte im ne ide. Inače, ljudi, ova žena se i dalje masira. Znači, krenuli su oko 2.10. Pa sigurno ima 15 do 3, 10 do 3 i dalje masira. Tala se izvrši dalje kaos. Stefan se kupao, ja nisam. Тото е отворено, изгледам поле отворено. Все е отворено. Ако буди сутра, тако я ще да се ропнем. Цел да иде една. Спаси, защо не? Деки бе, не ли му е пата с гледа? Да, е пата. Тек сел, после 2 сата са скунтали, иде патос. Много е патос. А були ме, що се не може да иде доле. Лука, држи, држи вече още. Той е сърбовато, тако. Кусти доле. Той е пата. Ljudi na mesec odu, oni ne mogu jedan šator da namesta. A gledaj ovde, gledaj. A ne valja ovo ništa. Sva zide put, kućka da namesta. Nema radosti. Vratko mu se vadi lukom, gde se vadi ovo. Napraviš ga, bre? Iskreno nisam verovala kako su počeli. Rekao, nema ništa. Ali dobro je. Ljudi, desilo su nešto da vi leptokari uopšte neće ni vidite koji mi. Zalutali smo negde, znači otišao sam, izgubio sam se, dao sam milion putarine. Ovaj lokacija mi kazuje da do nej porijem 22 km. Ne znam ni da li je tačna, ni gde idemo, ni šta radimo. Ni nije tu mneli kad dolazimo, nema gi. Mi smo se izgubili, ljudi. Može srmo tam, može, žalosno. Mi smo se izgubili da mi nemamo pojma kude se nalazimo. Ali bukvalno. Tako da, ljudi moji, ne mogu da vam snimam leptokariju, uopšte mi neće aplikacija koju sam platio lokacija da mi radi, znači katastrofa. Ti je pohvali prošlog puta. Ja je pohvali, vrate. Ima 7 dana, sidechip. 7 dana je besplatna. I 7 dana radi full. Ali istekli su mi 7 dana i onda ona počela da brljavi ono, brati, pokazujem i skroz nešto drugo. Znači, idemo u Neji Pori, će nam snijemo jajanja, će nađemo neki istinu, izazov, da što će se utepamo jajanja. Ako se vratimo uopšte u Neji Pori? Ako se vratimo, brate, ću vam snimam neke zebanci iz Neji Pori, ako se ne vratimo, je Bemliga, brate, koji će radimo. A u sledeći snimam, snijam Skotinu i ne mogu ni to da obećam. Ako je nađem, platamo i Skotinu i te zebanci ću vas snijam, samo ako nađem. Ako ne nađem, nema ljudi ništa. Tako da, ako se vratimo, sad vratili smo se, uključujemo se i čujemo se. I izvinite, obećavao sam leptokariju, ali ja sam se skroz pogubio, nemam pojma kada idem. Ljudi, ako nas pitate, mi ne znamo gde smo. Ovaj Sanja uplašio, on se plaši kada stigao. Ljudi, sad nam pokazuje da uopšte nije ovaj pravac put, nego da je negde tamo, ali tamo smo bili i vraćamo se, tamo nije najpori. Znači, mi smo se zagubili, ispraznilo nam se telefon što nam pokazuje lokaciju, netačno pokazuje,
Em su se izgubili. Nije, mi smo napravili propust. Nismo ubrisali prethodne rute. I ono si povezalo neke rute. Išlo nam 70 km imamo do... I sad nemamo lokaciju, nemamo internet, nemamo ništa. Sljedeće isključenje piše za 90 km. Znači ovaj pravac 90 km prvo isključenje. Tako da... Ne znam kada vam kažem, idemo da vidimo. Nemoj se plašiš, bebe. Ona gleda, plaši se kada... Ne, ja se nisam nervirala, on je počeo da me nervira. On se prvi uznemirio. Plaši se kada je s mene, bebe, brate. Kada ti možeš budete spavno da je u travu? Ljudi, ja stvarno ne znam kada će se vratio, majke. Evo je, kamioni. Jep. Ajde, idemo da vidimo. Či se javimo valjda iz najbore, daj Bože. Ajde, Bože, pomagaj. Ljudi moji, posle... Koliko sati? A što ne sedneš? Jer se ne vidimo ovako. Posle 2-3 sata smo mi uspeli da se vratimo u Neipori. To je bio autoput, pa smo se isključili autoput, pa smo se izgubili. Tamo nismo mogli ništa da nađemo. Uključilo smo neko selo, pa tamo da se uključimo u drugu traku, ono nam pokaže unazad idemo, pa ja uzmem pa se okrećem na sred autoput, u rikvet sam se okrećao, ono, suprotno smer sam išao. Kad sad nismo izginuli, evo, kad smo se vratili, nikad nećemo, znači... Ja ću šećer da... Ovo je sramota što smo mi uredili. Sad kucam, kad napuni telefon sve, kucam leptokarija, Neipori leptokarija, 15 km, bukvalno za 10 minuta si tamo, odmah isključenje, ideš u naj... Znači, ide leptokarija pa Neipori. Šta smo mi uredili da odemo na gore, kako se sve izdešavalo? Mi smo vidjeli da smo pogrešili, kad smo ušli na autoput. Ali nema nigdje isključenja, 80-90 km idem pravac, nemaš nigdje isključenja da se isključiš da se okreneš. Haos, posle nam je nestao internet i sve živo. Aplikacija koju koristimo nismo brisali prethodnu rutu i onda ona je napravila tu tih 70 i nešto km, 100 i nešto koliko je bilo. I onda kad smo mi obrisali sve te rute, morali smo da se vratimo nazad i onda smo ušli u tunel koji je dugačak ne znam koliko kilometra. 50 km. Sigurno, ako ne jače. I onda se nam ukoči na oba telefona... Ta lokacija. Da. Znači, cijela ona aplikacija se ukoči, ništa ne radi. On je, znači, počeo da vrniči, meni je postalo još gore. Znači, evo, cijela se tresem i dalje. I kad smo izašli, nastavile... Da radi najnormalnije, ali nama bilo čudno što ne radi jer do sad nikad se... Ona radi bez interneta, ja se loše izrazio, da. A nam je nestao, telefon nam se ugasio, punjač nismo imali za telefon. I ugasio nam se, nismo imali lokaciju, bukvalno smo išli bez lokaciju do ovde. Znači, punimo telefon, inače ovde u kafić gde sedimo po ceo dan na ležaljke, tu punimo telefon. Da, tamo ne znam da se vidi, ne vidi se. Se vidi, nema ništa. Tamo punimo telefon i pitali smo tu telefon, bukvalno na po sat vremi uzijemo ih. Dijemo bar da snijamo samo i za to koristimo ništa drugo, čuvamo baterije. I to je, smeštaj nam je... Još jednu stvar hoću da kažem. Evo ga ovde. Danas kad smo, mislim to već padao mrak, 8 i nešto je bilo, kad smo hteli da se okupamo, ljudi moji, voda nije mala. Meni se kosa sve skoravila od so. I ja sam toliko poludela da mi je došlo da mu kažem da sednem u kola i da se vratimo, jer stvarno, brate, više ne mogu. Ljudi, teški su uslovi, stvarno. Ovo što radimo mi, ne znam, 4-5 dana planiramo da budemo ovde. Pa sutra nam je četvrti dan. Toliko je teško, toliko je napora, spavaš u kola, komarci, ne možeš da odiš u kola, zagušljivo. Na toplo, ne možeš da odiš da legneš u krevet, ne možeš ništa. Ne možeš smeštaj što kaže Anja, preko dan, ceo dan se usuđe na tu jednu plažu i uveče prošetaš pa se vratiš malo na plažu i vraćaš se ovde. Katastrofa, ali i velike vrućine mnogo. Znači, kad mi pod onaj... Pod, ko se zove ono vreme? Suncobrano. Pod suncobrano, ono plus, ne znam nekoliko, udišeš ono sve onaj topol vazduh. Tako da, neće se mnogo žalimo. Stara ja sam samo htjela da im kažem da znaju trenutno u kakvim uslovima funkcionišemo. Ovo sve radimo zbog klipovi, zbog vas da vam bude zanimljivo. A i ispitujemo, lepo iskustvo, neću pamtim. Doješ na more i koje će pamtiš? Bio sam u smešta, ovo će pamtiš za uvek. Bio si u kola, brate. Katastrofa, budimo se po 17 put noću. To je sjajanje, spava kod topu, najbolje spava nego u stan. Nije, onda i razume ljudi, ja svaki dan spavam po 2-3 sata na plažu. I ljudi, šta sam još teo da kažem za vezano za plažu? Hteli smo stvarno da ovo malo promenimo, snimamo leplokariju, ima skotina, želje su jedno, Platamon plaža, stvarno prelepa, Miloš Beach plaža, isto ovde, bili smo prošle godine, top. Bitno da smo mi imali želju. Da, ali sutra... Če gledamo da vam sve to snimimo, da napunimo telefon i da nađemo dobru lokaciju.
i sve da obiđemo i sve da vam pokažemo i cene. A po putarine što smo sad dali pare? Da, putarine su nam tamo bile 1000 putarine, znači dali smo 5-6 evra na, možda i više na putarine. Tako da ako idete taj deo Leptokarija, će vam predstavimo sve lepo, stariji grad, novi. Ovde je isto Neipori, ja mislim da smo dosta snimali iz Neipori. Bukvalno smo vam sve snimali što ima ovde. Tako da će lako se snajdete ako dolazite. I preporuka za Neipori, za porodicu ja da dođe. Ja sam se prvo razočarala, iskreno. Ja, a sad kad sam videla onaj novi deo mi dole... Mi pola nismo ni videli dole, znaš, koliko ima i gore isto. Da, stvarno lepo. Znači, stvarno i ležaljke nisu skupe, plaže. Meni je mnogo bitno plaža velika, znači plaža nema kraj. Kad pogledaš i širinu, dužinu, katastrofa. Stvarno... Straubija. Ležaljke nisu skupe, zašto 12 eura ti ceo dan si izležavaš, znači... Dobiješ to. Vodu gratis i uzmeš dva pića. Da. Samo mi se ne sviđa nekako što stavili, na primjer, sva pića da ti budu, na primjer, 6 evra. Dok jedno dole što smo videli, tipa za 4,5 evra imaš i ležaljku i suncobran i... tipa krofnica, kafa za 4,5 evra. Ljudi, konačno smo došli da večeramo. Vega snimatelj glavni. Ovde Giros kažu da je najjači, kako sanje beše zove ovo? Bokovo. Bokovo kažu da je Giros top. Da je najjači Giros, tako da do sam šetalište ovde. Znači Neipori Bokovo vam je 4 eura Giros, put je 4 eura u Neipori. No. Coca-Cola 2,5 eura. Ali mogu da kažem, ozbiljan Giros. Pojedete Giros i dobijete kao poklon sladolečići. Ovde su mnogo ljubazni ljudi, stvarno cijelo osoblje. U ovaj ovde kafić. Da, u... znači, ceo dan rade, brate, ljudi, na ovo sunce kad priđe, on toliko, toliko je ljubazan. I ovo je isto lepo, probaj se. Živjeli. Ljudi, šetamo se sanju. Sutra vam snimamo Leptokariju. Ako je nađemo, ne obećavamo, ali će nađemo 100%. Znači, ljudi, mi smo toliko lutali da ja ne mogu da vam opišem. Ja sam tela ljudi infarkt da živim i ja vam svaka pomislim kreću mi suze na oči. Tako da... Ovo je... Koja je? Ovo je stari deo, novi? Ovo je novi deo. Ovo je novi deo. I ful je. Ful za šetanje. A mnogo manje ima ljudi nego... Da. Dobro. Ovaj kafić sam morao da snijam. Zato što je prava perverzija kafić. Znači... Kao da si negdje otišao na Havaj, bukvalno. Toliko su ga lepo, ova svetla dole, pesak, ležaljke za noću dušu dava da se čovjek iskulira. Hotelčina full. Ljudi, gledajte šta je kukuruz. 2 evra. Kuju oće i po soli se. Ovo nije, ovo je kuva, nije pržen. Ja misliš pečen. Pečen, to je to. Ljudi, ovo je uživancija, brate. Do sam more, ovaj miris. Upišuje kanal Ivati. Sinus. Ono... Ne brčkaj bre tako ovo. Ovo je pa u vodu ode. Ajde ti da stavi tvoje noge od 2 metra. Žena si lagano uzadila žaljku i... Bog da čuva. Ljudi, ono što ja hoću da vam kažem jeste da... Naučite da uživate u životu. Bilo koji posao da se bavite, da li javno nešto ili... privatno. Uvijek će postoje oni koji hoće da vas smaknu i koji, na koji će smetati i će bodeti u oči. I za hejteri, tako i za dušmani, i za svi. U svaki posao imaš ljudi koji više žele da te obore na zemlju. Ali nikad ne treba da se obaziraš na ti ljudi koji su u stvari nebitni. Znači, ako te zanima tuđe mišljenje, nikad ne možeš da uspeš u životu. Ako te zanima koja je ovaj misli za tebe, ej, uradio sam ovo, snimao sam ovaj klip, ovaj mi to je rekao, naš dotiče me nešto, uopšte, vrate, u svaki posao postoji osoba koja će te sputava i koja će te jednostavno će gledati uništiti. Ono što hoću da kažem, poenta je da radite svoj posao, da vas ne zanima tuđe mišljenje i da samo gledate napred. Bez singerica i ku šibagi, spatike po glavu, udara ga, pravi banicu na ljudi. Pa vrate, pravi, dečko je napravio pare njega, znaš koliko briga sad, koje ću ja kažem i koje će Anja kažu za njega. Bukvalno ima ja za porodicu. Ja da singiricu volim. Ima za porodicu, ima za sve. Njega, briga, dečka,
Na to, brate, što vi dolaze na nastup, on kada radi? Vi šaljete decu na nastup i on bi udara s patiku. Jebi ga, čovjek je napravio keš. Jeste, nije sve u pare. I nije sve u... Ne znam, prvo, na prvo mjesto je porodica. Drugo mjesto. Ti ako nemaš pare, ti ne možeš imaš ni porodicu, ni ništa, da se ne lažemo, iskreno. Bolestan si, treba ti pare. Za bilo koje, kude da man, treba ti pare. E, da bi pare napravili, morate da ne razmišljate od koje će vam neki kaže i da živete od tuđa mišljenja. Jer ja od nečije mišljenja nemam ništa. Koje imam sad od mišljenja, neki kaže, ej, no, snimaš glupi video, ono, koje imam te mišljenja? Ništa. Ma kako si tako pametan? Kakav je napad inteligencije u pola jedan uoče? Ti, ljudi, kad se pojave više nego što treba, što ih ima, znači da uspevate. A kad udara po leđe, vika, dobro je, super, ovo, ono, to ne valja. Tako da, živeli voda. I to je, vrati, samo uporni budete kad bilo koji posao da radite i samo napred gledate, ostale ne slušate i ne zanima vas tuđe mišlje. Ja čitam komentari, vidim loš komentar, vidim ovo, uopšte nije briga, verujete li, vezi si nemam to što vi pričate. Pojedini. Da, pojedini. Svaka čast pojedincima koji su na kanalu od početak, od prvi dan i koji nas podržavaju. Sve vas volimo i će snimamo tek jaki klipovi. Ostanite u Sporu Stojković, lajkujte, komentarišite, subscribeujte se, ostalo ćemo... Zapratite sve, na Instagram, na TikTok. Sad ne, trudno pojačavamo porodicu Stojković, znači ima da budu putovanja, porodične neke zebancije, snimkovi, prenkovi, svašta. Ostanete u znajeći snimkovi. Hajde, ja. Mnogo pametnog muža imam, ljudi. Tvoje ljudi naš smešte. Ova kola velike, pohvala mogu da obe noge stavim dole da ispravim. Lajkujte video, subscribeujte se i komentarišite video, nama to znači puno. Ovo sve na neki način zbog vas radimo, da se snimamo, da vam pokažemo šta i kako. Da. Tako da... Danas se najde neki naučnik, kaže, Stefanom ste ostavili kući, vi ste došli, a ovo sve radimo i zbog nju, i zbog naše bolje sutra, gradimo neku priču, gradimo kanal, radimo... Onda će da dođu u septembar, šta je problem? Da, radimo po najveći bila na mori, da ne dođu u septembar. Pa dobro, da. Gradimo neku priču, gradimo nešto na veći nivo, tako da ostanete uz nas i pratite nas, stižu novi klipovi od putovanja, od razne zebancije. Voli vas pored Stojković, čuvajte se i budite dobro. Ćao!